Od danas pa do petka posljednjeg dana maja Upski vrtić priređuje priredbe za roditelje u kojima predškolci na najbolji mogući način pokazuju šta su naučili u ovoj ustanovi u kojoj su zajedno odrastali. Direktorka Gordana Marković-Milosavljević ovom lepom potezu kaže. Pozivamo sve roditelje, bake, deke, braću, sestre da dođu i da gledaju naše mališane na završnoj priredbi. Znači, deca nam pohađaju, znači do 7. juna traje vaspitna godina i onda kreće ispis. Ko želi može da se ispiše, ko ne želi može ostati još u vrtiću, dakle do kraja avgusta ili do juna, jula, kako im volje, što se tiče predškolaca. Dosta se, čini mi se, radilo, ne da samo znaju ove korake, folklor i ostalo, nego i prilično barataju engleskim. To je za svaku pohvalu, to je inače, pretpostavljam, redovna aktivnost vašom programu. Da, jeste redovna aktivnost, 6 preškolskih grupa, koleginica Katarina, da kažem, drži tečaj engleskog jezika, ona je nastavnik engleskog jezika, 2 puta nedeljno, časovi traju po 30 minuta, isključivo je, da kažemo, nastava verbalnog karaktera, znači deca su uvek zasniva se na razgovoru, tako reći, i na pokretnim igrama, što njima jako i privlačno i primamljivo da što bolje prihvate strani jezik. I ja sam iznenađena, verujte mi, pozitivno kako su lepo to sve odradili. Direktorka Marković, ovo je lep povod što smo vas posetili i slikom i tonom zabeležili, ali i ovo što smo zatekli u vašem kabinetu, stolovi su prepuni papira, fascikli, u toku je upis. Svake godine vest iz Upskog vrtića, nedovoljno kapacitet za ovu sredinu, bilo i proširenja i adaptacija i prekrajanja nekih učionica, sve u cilju da se zadovolja ovdašnje potrebe. Međutim, kako će izgledati školska 2013-2014 za Upske mališane? Nadamo se da ćemo uspjeti da primimo svu decu. Opet kažem, nadamo se, iskreno još uvek nam ne mogu reći konkretno, ali do četvrtka traje upis od 30. maja, 31. maja će naša upisna komisija sesti i onda ćemo rasporediti decu po grupama i 10. juna će na oglasnoj tabli vrtića ispred ovde biti okačen spisak dece u kojoj su grupi i kod kog vaspitača. Sada najveće interesovanje vlada trenutno za jaslene grupe i za mlađi uzrast. Znači, to je kao i svake godine, naravno. Jaslice su uvek bile, da kažemo, kritične. Što se tiče kapaciteta, potrudit ćemo se da sve bude u korist dece i roditelja. Mislim, da ne pričam unapred mnogo, znači kad bude bio završen upis, onda ćemo znati sve. Direktor, kada ovaj razgovor završimo jednom lepom konstatacijom, dobro je što dece ima, je li tako? Naravno. Pa ćemo dograđivati. Uvek, naravno, dobro je dok dece ima, zaista je dobro. I mi smo tu zbog njih i zbog roditelja, tako da svakom su vrata otvorena, mi ćemo se truditi, izađemo svakom u susret koliko budemo mogli, naravno. Direktorka, još jedna lepa vest iz Upskog vrtića na nedavno održanom Urban Festu ovde u Ubu, tačnije u holu Crkve Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Vi ste se onako baš lepo pokazali. Da, 2 koleginice, Jelena Urošević i Gordana Jakoljević sa svojim mališanima iz srednje grupe, to su zapravo deca 4 godine, dobili su specijalnu nagradu za uskršnje maštarije, gde je zaista kreativnost dece i vaspitača izašla na videlo, čim su dobili tako priznanje i nagradu. A što se tiče ostale dece, da kažem, iz vrtića i dece iz pripremnog preškolskog programa sa terena, Gradska biblioteka nam je zaista izašla u susret i ovom prilikom mi se zahvaljujem, jer smo dobili divne knjige za decu koje su dobili nagrade za uskršnje maštarije. Konkurs uskršnjih maštarija je bio ovde u vrtiću i komisija iz biblioteke je došla i izabrala najlepše radove, a kažem, opet ponavljam, specijalnu nagradu dobile su 2 koleginice, Jelena i Goca, sa decom, a ova ostala deca dobile su enciklopedije, bajke, basne, tako da su nagrade zaista vredne i nadam se da će deca to znati da cene. Pretpostavljam, direktorka, da je to lep motiv za dalje maštarenje. Uvek, uvek.